Dobro, sad stani, dobro. Idemo iza leđa, ali što brže ruka. Znači, ne krivimo se, ne što brže ruka. Ruke, ja. Pa promeniš me. Ajde, ne krivi se, nego ja. Znači, dole na stolicu, idemo išto u pojena. Znači, išto u pojena. Sedi dole, pojena, pravo. Ajde, dobro. Ajde, dobro. Ajde, dobro.